Ja sam vaša Biserka. Dobrodošli u moj video o NLP tehnici zvanoj raport. Šta je raport? Čemu služi? I kako najbolje i kakve trikove koristiti u komunikaciji? Najpre, da vam kažem šta je to raport. Raport je NLP tehnika, zapravo je to sposobnost, da ostvarimo komunikaciju na nesvesnom nivou sa sagovornikom. Zašto je to važno? Pre svega je važno zato što da bismo bili u da setu, jako je važno da ostvarimo taj nesvesni raport, da se naša nesvesna bića prepoznaju i razumeju. Zašto je to važno? Pa ljudi vole slične sebi. Pretpostavimo da će sve brže i lakše da dobijemo ako smo u nekom da setu, ako nismo u kontri od sagovornika. Kod nas na Balkanu je malo opšte poznato da volimo da smo u kontri i da volimo. Ma samo ja da mu kažem, ma neka sam mu rekao. I ostale priče koje kačite mačku u rep nemaju nikakvu važnost i samo nam štete. Jako je važno i prelepo je kad si u jednom divnom razgovoru, u jednoj divnoj konverzaciji sa suprotnom stranom, što može samo da ti koristi i nikako da ti šteti. Rekoh, ljudi vole slične sebe. Pa, da vidimo kako ćemo to. Najprije da vam kažem da je istraživanje utvrdilo da je 55% bitna u razgovoru fiziologija tela, govor tela. 38% je tonalitet, da li pričamo glasno, tiho, jako, brzo, sporo, a samo 7% su naše reči. Za mene je ovo bilo šokantno, kada sam to naučila na NLP-u, prosto sam mislila da je bitno šta kažem, međutim je mnogo bitnije na koji način kažem i kojim tonalitetom nešto kažem. Da bismo, kako uspostaviti taj raport? Znači, da bi uspostavili raport, treba da pratimo fiziologiju tela. Pokreti tela, pokreti oči. Naprimjer, osoba sedi ovako, mi sedimo ovako. Prekrstila ruke ovako, mi prekrstimo ruke onako. Ovo bukvalno znači o ponašanju. I to je meni strašno bilo, znači ja ću nekog da ponašam, pa ja sam svoja, pa ja sam autentična. Kako drugog da ponašam? Međutim, pokušala sam, probala sam i zaista daje rezultate. Znači, pratimo govor tela, pokrete očiju. Onda je jako bitno dominantni reprezentativni sistem, koristiti prideve u toku razgovora, koristiti reči, koristiti bitne reči, uspostaviti ritam disanja. Ako osoba preko puta tebe diše duboko, ti diše duboko, ako diše plitko, diši ti plitko. Ja nikad nisam ovaj tu tehniku sa disanjem uspostavljala, ja više pratim fiziologiju i tonalitet glasa. Nisam to pokušavala. Kažu da je najlakše sa ritmom disanja doći u taj podsvesni raport. Međutim, kažem, nisam probala. Znači, bitni su nam i metaprogrami. Kada prepoznamo metaprogram sagovornika, to učimo NLP-u, onda mu se na taj način i obraćamo. Ako je auditivac, onda govorimo kroz zvučne reči, čuo si video. Ako je vizuelac, onda govorimo da li si video, jer oni ljudi su koji vide u slikama. Ako je kinestetičar, oni idu osjećajem, oni vole zagrlje, oni vole dodir, oni vole
jako prate osjećaje, onda govorimo kroz osjećaje. Da li si osjetio, kako je to bilo, kako bi osjetio kada si prodavac kuće. Zamisli sada kako bi bilo, samo osjeti kako bi bilo da sediš ovdje pored ovog kamina, ono toplo, a ti se češkaš i uživaš u hrani, što recimo, oni su ti koji mnogo vole ovaj, da se dodiraju, da se maze. To je jedan od načina. A onda, bitno je da imamo interesantna iskustva. Znači, iskustva nas povezuju, na primjer. Jao, ja sam išao u tu školu i onda ti ga čuješ ono, jao, a kad si to bio? Onda kreće priča, kreće razgovor. Na taj način se također povezujemo. Onda, šta je, bitni su nam pokreti tela, da pratimo pokrete ruku. Naprimjer, ako osoba preko puta tebe lupka ovako, a ti to moraš isto da radiš nogu. Jako je interesantno da recimo kada preko puta osoba tebe lupka i to te nervira, lupka nogama, ti to možeš isto prstom i polagano da usporavaš. Kažu da definitivno to funkcioniše, probajte pa mi javite. Onda, kada široki raport je, na primjer, kada imamo mnogo interesovanja, na primjer, tipa pecanje, mode, puno zajedničkih stvari, zajednička škola, to se stvara široki raport. Biti u raportu je kao kad sedneš i voziš auto i onda, šta znači kad si van raporta, kad sklizneš s auta, van te se, onda se setiš, aha, vrati se na cestu. Tokom razgovora je jako bitno, znači da pratimo tonalitet. To ponašanje, bukvalno, meni uopšte nije išlo u glavu, to je za mene bilo totalno glupost. Totalna nebuloza, ja volim sam svoje, ja volim da sam autentična. Međutim, to mi nešto nije davalo rezultate ranije. Ok, biti autentičan, ali ne biti u kontri od sagovornika. Postoji drugi ovaj, vidovi razgovora. Pace lead je također tehnika koja je način komunikacije. Prati, pa onda povedeš u svoju korist, ne odmah kontriranje. Odmah mu sasuješ u facu šta ja ne, šta voliš ili ne voliš, nego to polagano prevedeš u svoju, a to je već druga tehnika u pitanju. Znači, jako nam je negdje važno, mi ljudi volimo slične sebi, volimo slične stvari. Meni, recimo, je bilo strašno glupa sama ideja sagovornika, ono da ponašamo, baš mi je bilo ono bez veze i stalno sam se bojala. Da li će to moj sagovornik da primeti? Pretpostavljam da i vi imate tu dilemu dok vam ovo pričam. I verujte, nikad me nije niko uhvatio zato što su ljudi toliko buzeti da kažu ono što imaju, da se njihova reč čuje. Malo ko od nas želi istinski da sluša sagovornika i zaista malo ko od nas, mi NLP-ovci već znamo, da pratimo i tonalitet i govor tela i sve, može vas uhvatiti osoba ovaj, ako je preko puta samo dobar iskusan NLP-ovac. U svakom slučaju ovi ostali nemaju znanje na tu temu. Tako da, ja sam pre mnogo godina, ne znajući za tehniku raport, bukvalno ušla u raport tako što je osoba došla da proceni moj stan, procenitelj stana je bio u pitanju i ja sam nekako nesvesno za njim išla i klimala glavom. Inače, ja često koristim to klimanje glavom jer na nesvesnom nivou kada osobi nešto priča vi klimete glavom, to znači potvrđivanje i njeno nesvesno kaže aha, ona se slaže s tim, aha. Jer stvarno mi ljudi volimo slične sebe i volimo. Niko od nas ne voli da mu se kontrira, niko od nas ne voli da ideš protiv njegovih zamisli. Svako od nas ovaj, voli da bude poštovan od strane sagovornika i negdje jako nam je važno da uvažimo tu drugu stranu.
Najlakše je sasuti sagovorniku i pljunuti ga u lice, međutim, ajde da budemo ljudi pa da negde budemo malo nežni u komunikaciji, da na jako mirni i lepši način negde prolazimo kroz stvari. Mislim da je to puno važnije. NLP me mnogo toga naučio. Najpre sam sklonila strah od javnog nastupa, onda prvo je to bilo osnovno, mene nisi mogao da nateraš da izađem pred svojim pratiteljima. I to mi je i povećalo i broj gledanosti, i povećalo moju prodaju slika, moju konsultacija, znači, jer ljudi vole da vide ko je preko puta njih i zaista taj izlazak u javnost je meni donao baš preokret. Na svim poljima, ne samo u smislu posta, nego i u smislu mira. Veliko je znanje sažet u tom NLP-u, moja preporuka od srca je Zoran Drobnjak i njegova NLP akademija. Zaista je nešto gde je zaista mudro uložen novac. To je moje iskustvo sa NLP-om. I tako, ja se nadam, ja verujem da je ovo moje negde pojašnjenje šta znači raport, da će vam služiti. Ovo je sjajno ako odete na posao i evo primjer, osoba koja preko puta vas priča, vi nesvesno klimate glavom. Ako osoba sedi prekrštenih nogu, vi prekrstite noge tako. Ako se mnogo zavalila, a vi nemate gde, na nekoj ste hopici, onda samo malo imitirate taj pokret. Pokreti ne moraju da budu skroz široki, znači osoba zamahne pa vi skroz da mašete, nego samo do pola negde i vratite se. Jako je bitno koristiti echoing. Echoing je kada, na primjer, osoba preko puta kaže jao, bila sam na moru i tako sam se lepo provela, a ti za njim ponovno kažeš na moru. Ali ne, na primjer, ja sam bila na planini, a ti za njim ponoviš na moru, nisi pratio šta je osoba pričala, totalno. Ili, na primjer, ja sam se provela sjajno, a ti za njim kažeš sjajno. To su znači neki trikovi koji su za obostranu dobrobit, znači ne može da štete ni tebi, ni sagovorniku, donose prijatnu komunikaciju. Zaista mi negdje ljudi zaista volimo slične sebi i volimo da imamo preko puta nas osobu koja se sa nama slaže, koja je nama podrška. Ja se sjećam isto tako pre mnogo godina, prenosila sam neke stolice za firmu i bilo ih je 6. Kad me je pitao koliko ih imam, ja sam rekla da ih imam 4 carinik. Išla sam za njim, aha, ti si rođen u Donjem Milanovcu. Ja kažem, aha, da, Donji Milanovac. I sve sam ponavljala za njim. I ono, na tamo, na ovo, smeškala se fino, ono, jel poznaš tog u Donjem Milanovcu? Ma pojma, nemam, ja sam tamo samo rođena, niti sam živjela, niti bilo šta. A sam rekla, da, da, znači, klimala sam sve što on rekao, ja sam potvrđivala, nesvesno, još tada nisam znala šta je tehnika rapor, to sam saznala tek sada na učenju, na akademiji. I bukvalno sam s njim ušla u raport i onda kada sam pošla, on se samo nasmeju i rekao, samo da znaš, oprostio sam ti zbog tih tvojih plavih očiju i zbog toga što si mi maltene rođak iz Donjeg Milanovca. A znam, nemaš 4, imaš 6 stolica. Tako da, eto vam ideje. To je bila sitna laž. Sitna. Ali sam prošla zbog karizme, zbog tog prijateljskog govora tela. Najlakše je ljude ispljuvati, najlakše je biti u nesetu. Mi stvarno imamo na Balkanu potrebu da kontriramo, to nam nekako dođe genetski, to nam nekako dođe prirodno. I prosto nam je neprirodno da nam se osoba preko puta nas laže. Nismo navikli na to, nismo tako ni učeni. Ali ja vam
od srca savjetujem da ovu tehniku probate i da mi javite rezultate. Svi vi koji idete na razgovor za posao, probajte, ovo zaista radi. Imala sam prilike da mi se osoba javila koje sam preporučila ovu tehniku. Snimila sam joj šta da uradi, kako da se ponaša, govornu poruku, i ona mi se javila sa rezultatom, biso primljena sam na posao. Znači, da li veruješ, prosto sama sebi ne verujem, primljena sam na posao. Pa ljudi, probajte, testirajte, ovo ne košta ništa, poslušajte ovih 15 minuta i onda probajte. I ovo važi za sve, znači bukvalno je tehnika koju možete u svemu, i na pijaci, i u razgovoru sa prijateljima, i sa suprugom, hoćete nešto izvučete, ili da stišate situaciju, sjajna tehnika. Pa ljudi moji dragi, probajte. Ja sam vaša Biserka, ja vas grlim, ja vas ljubim i budite u raportu, to ne košta ništa. Veliki pozdrav od mene.